Nedelju 18. februara u Svilajncu će se po 10. put održati tradicionalna manifestacija pokladni maskenbal. Kako će sve to izgledati, saznaćemo od Marine Milutinović, organizatora ove manifestacije. Marina, dobar dan, dobrodošli. Hvala vam, bolje vas našla. Jubilarna manifestacija 10. pokladni maskenbal počinje post već u ponedeljak, je li tako? Tako je. A evo, uz sve to i ovaj maskenbal. Pa vi možete i posljednjih dana na televiziji da vidite da su maskenbali krenuli kako u regionu, tako i u celom svetu. To je ta posljednja nedelja, bela nedelja pred veliki uskršnji post. I sam dan nedelja, kao posljednji dan u toj nedelji, je prosto kruna tog praznika i to je dan kada mi u Svilajncu po tradicionalnom običaju već 10. jubilarni put ove godine organizujemo pokladni maskenbal, belu nedelju. Tako da, kažete. E sad da čujemo kako će zapravo sve to izgledati. Pa kao i prethodnih godina, mi okupljanje naših sugrađana i svih onih ljudi koji sa strane budu došli, zaista je svake godine sve impozantniji broj posetilaca sa strane, ne samo iz našeg regiona, nego iz cele Srbije. To okupljanje je u Parku evropskog prijateljstva u 11 sati ujutru, jer to je prosto neko vreme kada i ljudi koji dolaze sa strane imaju vremena da dođu do tada i naši sugrađeni i njihova deca da se izmaskiraju, da do 11 sati već obiđu i komšiluk i onda se svi zajedno skupimo. U Parku evropskog prijateljstva, odakle povorka, već oko 11.15, kreće kroz našu glavnu ulicu Svetog Save, kroz šetalište, dolazimo do Trga Stevana Sinđelića i to je glavno dešavanje. Tu je ta velika montirana bina i na bini naravno program. Tu palimo veliku pokladnu vatru, to je stvar tradicije, paljenje vatre, preskakanje vatre, pesma, igra, posluženje, naravno, uvek bude kolača, bude grejanog vina, rakije, čajeva i tako, i to je nešto čemu se naši sugrađani uvek raduju i što očekuju, a čemu se gosti onako baš iznenade. Da bi već negde oko 12 sati, pola jedan, vidjet ćemo kako se situacija bude odvijala, kreće program na Bini, a na Bini naravno tu su zabavljači iz Inex teatra, štulari, žongleri, balonari, sve ono što posebno raduje decu. I ove godine u goste dovodimo Pixije i Zeku, to su čuveni širom Balkana poznati mađioničari, iluzionisti i oni naravno imaju poseban program, znate kako to ide, nestaju ljudi sa scene, seku se kutije, sa njima se seku ljudi, probadaju i slične stvari, to je ono što će svi pokladari u nedelju moći da vide u Svilajncu. A malo da kažemo nešto, šta su zapravo bele poklade, je li tako? Tako je, to je tradicija, to je neka tradicija od koje smo mi napravili jedan ovakav, da kažem, gradsku jednu manifestaciju. Ona je počela pre 10 godina kao entuzijazam nekolicine ljudi da od jedne tradicionalne priče napravi jednu gradsku priču i to nam je zaista pošlo za rukom. To je poslednji dan pred veliki uskršnji post kada se ljudi maskiraju u strašne nakaradne maske, prave buku, sve sa ciljem da oteraju zle sile i oteraju zimu i prizovu proleće i prizovu jednu plodnu i rodnu godinu. To je onako ta neka pokladarska priča. A mi smo od nje uspeli da napravimo cijelu jednu gradsku manifestaciju. E sad, sve se tu dešava i u samom centru Svilajnca, ali eto, posetioci će tog dana imati prilike da posete i prirodnjački centar u Svilajncu, je li tako? Tako je. Pa to je prilika da svi oni ljudi koji dođu sa strane, kako iz regiona, tako i šire, kako bih rekla, u jednom danu ubiju dve muve, što bi se reklo. Što znači da odmah nakon završenog programa u centru grada, to će sve biti gotovo već do 14 časova, mogu samo da pređu most, jer je to zapravo jako blizu centra grada, i da se preselu u prirodnički centar Srbije u Svilajncu. I to je sada već druga priča, ali naravno i tamo ostaju u domenu maskenbala i tamo ih čekaju maskote prirodničkog centra, vodiči koji su maskirani, face painting i tog dana posebna predstava za decu, to je čuvena Maksina laboratorija, vrlo edukativna, vrlo interaktivna, vrlo simpatična za različite generacije. I ono što je najvažnije tog dana, svi će ući u prirodnički kupujući kartu po polovnoj ceni, dakle upola cene. Što je jako bitno, pogotovo ako dolazite sa celom porodicom, vodite više dece, to je onda zaista isplativa stvar, tako da dođite da se igramo na maskenbalu, onda produžite u prirodnički centar, zabavljajte se, edukujte se. Nadamo se da će vremenske prilike biti povoljne za ova sva dešavanja, ali naravno vreme neće pokvariti raspoloženje. Da, znate kako, to je uvek je bela nedelja krajem februara, početkom marta, prosto to nije fiksni datum, to je datum koji se vezuje za crkveni kalendar. I tako je naravno i ove godine. I
nekako nam se uvek vremena smeje. Koliko god zapravo to bio zimski datum, mi tog dana nekako uvek, barem tih 3-4 sata, uvek budemo bez padavine, uvek se pojavi sunce i uvek smo u nekoj plus temperaturi. I ove godine najavljuju nekih 10 stepeni, čak i ako bude kiše, bit će tek u nekim kasnim popodnevnim satima, tako da dođite u Svilajnac i dođite da se lepo zabavimo.